Ka Brobio, evo šanse, velika prilika i vodi izgled Ajax. Ajax vodi od 49. minuta. Strelac Brian Broby. Taylor pokazuje i govori Cristanteu da je on mora da vodi računa o ponašanju, iako ne znam zašto, s obzirom na to da je lopta za Romu posle ove situacije kada je Broby između štopera iskoristio ovu priliku, istrčao je i Lopez i njega je prevario i ovaj fudbaler postiže pogodak. Sada su stvari malo drugačije. Mkhitaryan lepo na stranu ka Calafioriju. Mnogi fudbaleri Rome ulaze u kazneni prostor. Lep dribling Calafiorija, dobra prilika. Evo šanse, 1-1. 1-1, Džeko postiže pogodak. 72. minut, njegov 30. gol u Evrokupovima. On je u prošlom kolu pretekao Totija po broju golova jednog igrača Rome u Evrokupovima. 1-1 na stadionu, na olimpijskom stadionu u Rimu. Calafiori ovde se okliznuo Timber. Lopta je pogodila Gravenberha, odbila se tamo Džeku. I to je pogodak za Romu. Evo te situacije ponovo. Iz jednog poteza je i primirio i udario tu loptu. 1-1.